Bukefala. Nemoj, nije to u redu. To je tuđe. Bukefala, ne može tako. Ne možemo tako. Vidiš, imaju ljudi pravo. Što se bune? Kako šta je? Šta je? Pa šta je sad tu? A jebi ga Ivica, oprosti. Nemojte, vi na svoje ne dozvolite niko da stane, ne daj Bože, defekta. Nemojte to raditi. Dobro. Zvaću policiju. Neće ona ništa puno pomoći, ali ja sam... Neće, ali budem ja rekao šta budem. Ivane, Ivane... Svoje ne date. Ivane, mogu reći nešto? Ivane, vi na svoje ne date. I nemate tako nešto. Pogledajte gore kaj je ugruzeno. Vidio sam i snimio sam. Pa kaj je sad ovo tu? Vidio sam... Mama lovi iz naše kukuruza, iziće tamo u lođu. Vidio sam i kaži koliko je šteta, plaćam. Vi platili 100 kuna, tak i kaj je ovo... Nemojte gluposti pričati. Pa čekaj, ako je To nije način. Vi ne dozvolite da na vaše niko ne može doći. Pristat. Izvolite, nemojte ni vi po tuđem hodat. I gotovo. I basta. Točno. Nemojte se tako našati. Ali dogodi se da se prekrše i moja pravila. To je već... Cijeli dan, svaki dan. To je svaki dan. Svaki dan je to. Može se dogoditi. Kod Nike u 2 sata po noći bilo, veli žena kaj ruži, ovce, koze, sve pred vratima, pred kućom. Da kak je to? Nema koza. Dobro, koza. Da. Koji Mika? Nije to način. Ono gore iznad Dedića, jel? Nema veze, ko di šta, nema šta hodati po Pa sve. nemate po tuđem pravo. Vi ne dozvolite na svoje da niko pristupi. Točno. Nemate pravo niti to. Kako vi ne dozvolite na svoje, ne morate ni ovo. Točno tako. I tako je. I onda kaj, teraj to. Pa evo, idem tjerati. Pa evo, da. Da, ali Ivane, ne, sad sam malo prije pustio. Malo prije. Onda budiš njima pas. Pa budem, ali evo ovce su mi otišle gore, oni otišli ovamo. Ali slušajte me, dečki. Ako bude štete, Pa šteta je napravljena. ja ću... Ma stanite da i ja kažem, jebem vam štetu! Ako je napravljena šteta, ja ću snositi financijske posljedice, mirna Bosna, jebem ga ja, Ivane. A kad sam ja tebi dao malo više za popravak motorke, to sam ti dao zato, ako se što god dogodi, da mi to kroz prste progledaš, jebem ga ja. Ma 20, ali nema veze, Ivane, htio sam ti reći, Ivane, htio sam ti reći, trebam te i neću te za neprijatelja, jel me shvaćaš? Centrirao sam ti čaču 4 puta, ako tebi to ništa ne znači, njemu je značilo. Ali Ivane, ne želim od vas praviti neprijatelja, a ako se dogodi, može divlja svi... Ma čekajte gospodine, mogu samo reći. Ne mogu? Da, mislim, kako je to... Dobro, izvolite. Tu natužen si i imaš mi nešto govoriti. Da radiš na štetu, imaš ti nešto nama govoriti. Šta imaš nama govoriti? Jesu mi došli na tvoje, smo tebe ometali. Na vaše ne smije niko pristat. Ne daj Bože da nekome se dogodi kvar tamo, halabuka. Nije istina. Ne znam. Nije istina. Ajmo dalje. A ne interesira me tvoje istina, interesira me da ne dolaziš na moje. Tak ste i gore po Vinogradu dok sam imao, isto je bilo tamo. Isto se tak hodilo, to. Ne ovak nebo više. Kaj budete uradili? To je naša stvar, šta ćemo napraviti. Dobro. Kaže, aj pričajte. Jel smijem ja išta reći? Ti imaš da tjeraš. Evo, idem. Imate još šta reći, dečki? I sad tak potučen, sad bude gore... A Ivane, postoje kod seljaka na selu pravilo da jesence raspuštaju livade i svak može sve. To tamo gdje se smije, to tamo. I ovdje je bilo tog, samo sad nema blaga, nema životinja. Nema životinja. Ovo nije u redu. Ovo nije u redu od mene i moji. Nije to detelina, dijete drago, to je obična trava, nemoj jebati kvake. Ali vaše imate pravo na to, ja se ispričavam, štetu sam spreman, kažete samo koliko. Nema
nemaš ti nikako, ti samo teraj da ti... Ako i u buduće bude, ja se unaprijed ispričavam, slušaj me šta ti imam reći. Nema u buduće mu policiju zvoli. Ma je nabijem na kurac i policiju, neću vas... Dobro, ja sebe... Ne jebem ja to, policija, šta će to? Evo čovjeka koji je pokrao susjedu, sve jebote tamo iz kuće i gleda, i čovjek ne smije ni policiju zvati jer je hrvatski branitelj, jebi ga, razumijete? Nemoj ti mene, Pavloviću, ja sam tvoj doktor bio, molim, ja sam tvoj doktor bio, tebe centrirao, tvoga čaču, tvoju kćerku. A to što si kćerka meni svaki put kurac pušla i tebi krivo, to je tvoj problem. Dobro, Ivane, samo kaži koliko nije problem, lovaj, ako treba odmah sada. Ja velim, teraj to odatle. Hoću, evo idem odmah. Oprosti, Ivane. Dobro. Ja se bojim policije, jebate. Dobro.